Dobar dan, dragi gledalci. Ovog puta imamo temu kako muškarac da osvoji ženu. Postoje razni načini, odmah da kažem, nema neke čarobne formule, zato što ima raznih muškaraca, ima raznih žena, nije isto da li muškarac bolje izgleda od žene u tom trenutku, jer će mu onda biti mnogo lakše da je osvoji, pogotovo ako ona iskazuje pretenzije prema njemu, gleda ga, šalje neke neverbalne poruke ili direktne poruke, onda je sve lako. Ali poenta je kako usvojiti nekog koji izgleda nedodirljivo i koji je možda na izgled kvalitetniji i u boljem položaju u društvu nego taj muškarac koji hoće da priđe toj ženskoj osobi. Postoje razne metodi, ali tog mnoštva specifičnih slučajeva, zato što su ljudi različiti i po godinama, i po obrazovanju, i po fizičkom izgledu, i po unutrašnjim osobinama, iz tog mnoštva specifičnih slučajeva mogu da se izvuku neki generalni zaključci koji mogu da nam služe kao smernice kako osvojiti ženu ili devojku. Prvo, ako muškarac ne poznaje devojku, odnosno ženu, treba da je posmatra sa strane prvo. Znači da vidi, da je malo proceni, da izanalizira situaciju, da ne srlja grlom u jagode. Pazite, svako može da priđe ženi, ali nije poenta da joj priđe, nego da je osvoji. To je velika razlika. I mnogi muškarci se boje prilaska, boje se odbijanja. E sad ima ona teorija, kao što neki savjetuju, ti priđi, stalno prilazi, priđi 100 žena, jedna ili dve će valjda da se upeca. Ja se ne bih složio s tom teorijom baš, mislim, to je moguće, tako mnogi rade, ali nekim muškarcima to ne odgovara. Muškarcima koji cene sebe, koji drže do sebe, oni neće prilaziti tek tako bez neke analize. I u principu glupo je, ne možete vi prići nekoj ženi koja vas nije ni pogledala i za koju uopšte ne znate da li ju se sviđate ili ne. Znači, prvo treba da se izanalizira situacija, da se vidi malo, da se oceni, da se posmatra ta ženska osoba, kako se ponaša u društvu, šta voli, šta ne voli, eventualno možda preko nekih prijatelja da se raspitate o njoj, da je malo upoznate pre nego što joj priđete. A onda kad se stvori pogodna situacija, možete napraviti neki prvi kontakt. Najbolje je preko poznanika i prijatelja. Onda dolazite u situaciju da možete već da pričate sa njom ozbiljnije. A međutim, ako nemate zajedničkih poznanika, možete da napravite situaciju, recimo, ako se negde sretnete, postavite neko neutralno pitanje, nešto gde se ne otvarate mnogo, to je bitno, da se ne otvarate mnogo, da ne dajete do znanja odmah šta želite. Postavite neutralno pitanje, da čisto da vidite kako će vas ona doživeti, kad vas vidi prvi put. Ako se nešto mnogo mršti, znači da je nešto ne prija. Ako se smeška, to je put za dalje, da produbite diskusiju. Ako postoji put za dalje, onda možete malo da proširite dijapazon pitanja, da se malo interesujete čime se bavi, šta radi, bla bla bla. I onda posmatrajte da li ona vama uzvraća pitanjem. Ako samo odgovara sa da i ne, a vas ne pita ništa, to znači isto da nije baš mnogo zainteresovana. I tu je najbolja taktika. Znači, ispitate par pitanja, vidite da li može dalje ili ne. Ako ne može, povučete se taktički. Možete za stalno da se povučete, a možete i samo privremeno. I to znači bez nekog poraza. Vi ste samo pitali neke uobičajene stvari. Niste se ništa otvarali, to vam je bitno. Da se ne bi osjećali jadno i patetično ako vas odbije. Ako vam nije mnogo stalo do te devojke, jednostavno onda zanemarite, nemojte više prilaziti.
ako nije dala pozitivan odgovor na vaš prilazak. Ako vam je baš stalo, onda čekajte neku drugu priliku, jer osoba se menja i situacije u kojima je ta osoba se menjaju. Možda je bila tog dana neraspoložena zbog nečega, pa jednostavno bilo ko da je prišao, tako bi reagovala. Sačekajte neku drugu situaciju, neki povoljan moment, pa kad bude raspoloženija, probajte opet s nekom drugom taktikom, s nekim drugim setom pitanja, pa da vidite. I tako probajte par puta. Ako baš ne ide, onda je najbolje da odustanete ili da probate eventualno preko nekih prijatelja nešto, ako imate mogućnost. Ako nemate, nemojte trošiti mnogo energiju, nego nađite neku drugu devojku kojoj ćete prići. Ali nemojte suludo prilaziti svakoj drugoj koju vidite, jer to je isto, smatram da to nije baš pametno. Kako se treba ponašati ako devojka prihvati razgovor i ako ima prostora za napredak? Jednostavno, kroz razgovor s njom ispitati šta voli, šta ne voli, u početku joj pričati ono što voli da čuje. Napraviti da joj budu prijatni trenuci. Zapamtite, to je veoma bitno. Kod čoveka je samo, ne samo kod čoveka, nego i kod životinja, sve se odlučuje na osnovu toga da li je nešto prijatno ili neprijatno. Mozak tako funkcioniše. Ovo mi prija, ovo mi ne prija. I reakcije su adekvatne. Znači, učinite da joj budu prijatni trenuci sa vama. Pratite mimiku lica, osmeh, sjaj u očima. To su sve mali znaci da li je nešto prija ili ne. I spram toga korigujte svoj razgovor i ponašanje. I kako razgovor odmiče dalje, probajte da idete malo dublje u tematiku i izbegavajte da dođete do nivoa da postanete drugovi. Ako dođete do tog nivoa da vas ona shvati samo kao druga, tu je već malo pipavija situacija, onda teško da se izvučete iz toga. Dođete do nivoa da počnete da flertujete sa njom, pokažite svoje kvalitete, sad izgledate fizički kako izgledate, ali posle fizičkog izgleda jako je bitna priča. Ako ste talentovani za priču, neće biti problema. Nekad je čak priča i bitnija, jer smo svedoci da je bilo pravih lepotica koje su bile sa muškarcima dosta lošijeg izgleda od njih, ali koji su imali šarm. Jer šarm i fizički izgled, šarm i lepota nije isto. Ja znam sijaset devojaka koje su jako lepe, ali nemaju šarma. Znači, kad pričaju kako se ponašaju, uopšte nemaju šarma. Jednostavno nisu privlačne. One jesu lepe, ali nisu privlačne. A bilo je devojaka koje su izgledale onako srednje, srednjeg fizičkog izgleda, ali su imale harizmu. Imali su personaliti, imali su ličnost. Kad priča kako se ponaša, ne samo kako priča, nego kako gleda, ima neki zavodnički pogled, ima neke pokrete, nameštanje kose, sve to igra ulogu. U stvari, o čemu se tu radi? Radi se o tome da svako želi osobu koja je kvalitetnija od njega ili za koju misli da je kvalitetnija od njega. U početku je fizički izgled jako bitan za taj prvi kontakt. Jer ako vam se neko totalno ne sviđa, znači vi verovatno nećete s njim ni kontaktirati. Znači morate ipak da procenite da li ste približno adekvatnog izgleda toj devojci koju hoćete da osvojite. Možete biti malo ispod, ali ako je to drastična neka razlika, tu su već teže šanse. Međutim, kada dođete u situaciju da vas ona prihvati kao poznanika, da uđete u razgovor, tu vam leži šansa, ukoliko je već ne impresionirate svojim fizičkim izgledom.
onda jednostavno samo procenite kakva je ličnost i pokažete se u punom svetlu, svoje intelektualne i duhovne potencijale, svoje kapacitete. Pogotovo ako ste uspešni u socijalnom smislu, ako ste uspešni u društvu, i to onako diskretno napomenite, ali ne da se hvalite, nego da to ona sama shvati. Kad vi njoj predstavite svoje, da kažemo, psihofizičke kvalitete, ona će da proceni da li to njoj prija ili ne, da li je to dovoljno da bi ušla u neki dublji odnos sa vama ili ne. Ako prihvati, znači onda ste je osvojili. Ako ne prihvati, onda probajte još malo. Drugi put kad se nađete sa njom, opet u nekoj kafici ili u nekoj prilici kad budete, setite se još nečega u čemu ste dobri, šta ona voli, kako bi mogli da impresionirate. Ovo zapamtite isto, treba da impresionirate sa nečim. Znači, iz ličnog iskustva, iskustva moje okoline, znam da su nekad i na izgled nemoguće kombinacije se ostvarivale. Pa čak je bilo slučajeva kad u određenom trenutku jednostavno psihička konstelacija u glavi te devojke nije bila sazrela da bi ona prihvatila nekog muškarca. Ali, pošto su joj svetonazori u tom trenutku bili takvi da nije mogla, nije želela da bude sa tim momkom. Međutim, posle nekoliko meseci ili nekoliko godina, kad se situacija u njenoj glavi promenila, kad je sazrela, ili su se okolnosti promenile, jednostavno dogodila se takva situacija da je ona, da se ta devojka koja je svojevremeno odbila tog momka, zaljubila u njega i sama ga je zvala. Znači, ono što je što se prikazuje samo u filmovima, to je nekad moguće i u životu. Jer život piše najbolje romane. Znači, ako vam je stalo do nekog, nemojte se predavati, ako mislite da imate iole šanse. I za kraj da podcrtamo, bitno vam je da imate samopouzdanja, da se vi predstavite toj devojci, da verujete u sebe, da ste čvrsti, da ona može da se osloni na vas, da vi imate nešto što njoj treba. To zapamtite. Da vi imate nešto što njoj treba u životu. Da li je to fizički izgled, da li su to unutrašnje osobine, uglavnom, da ona pomisli da bi od vas mogla imati neke koristi, ne samo u materijalnom smislu, dolazi i to u obzir, ali ne samo u materijalnom smislu, nego u smislu da se vi družite sa njom, da je bude prijatno vreme koje provodi s vama, da nauči nešto od vas, da je budete možda i rame za plakanje u nekim situacijama, da je utešite, da je objasnite, da je izvučete iz nekog perioda kriznog posle propale veze. Raznih tu kombinacija ima. Samo, znači, budite pametni, nemojte srljati, nego pametno izanalizirajte situaciju i probajte da je okrenete u svoju korist. Jer žene ne vole luzere, ne vole gubitnike, ne vole one likove koji se samo sažaljevaju i koji stalno nešto kukaju, i obrnuto isto. Imajte vere u sebe i pokažite toj devojci da imate samopouzdanja, da ste čvrsti. I onda će sve biti lakše. Eto, to bi bile neke kratke smernice kako muškarac da osvoji devojku. Ako smatrate da je video bio koristan, lajkujte, delite i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo sledeći put. Prijatno!